Ja se nadam da ste zapamtili da je prosečna plata 57.000 i da udžbenici koštaju između 10 i 17.000. Ako ste to, gospodine Šarčeviću, zapamtili, idemo dalje. Znači, priznali ste da ste zapamtili, nema potrebe da se ponavlja. Idemo dalje. Muamere, to ćemo sledeći put na sledećem amandmanu. Znači, član 42 odnosi se na centar za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju. Gospodine Šarčeviću, u nekim našim odeljenjima 7. i 8. razred osnovne škole, a zašto da se ne kaže i u nekim srednjim školama, prosvetni radnici kada treba da uđu u učionicu, oni se pripremaju kao za gladijatorsku borbu. Pa smejte se vi, ali tako je. Imam komšije koji imaju te muke i oni kažu kad treba da dođem u treće tri, vatam se za glavu. Tu su mobilni, tu su rakete, tu je ovo, tu je ono. Ne sme ni jedna disciplinska mera, niti da se kaže odloži mobilni, ne igraj se, izađi napolje, pošto ne slušaš, pozovi, a pogotovo pozovi roditelje. Ako kaže pozovi roditelje, možda će otac i majka da napadnu prosvetnog radnika, s kojim pravom oni njihovog miljenika upozoravaju da treba da uči. I ako već pravite taj centar za usavršavanje i obaveštavanje i obrazovanje prosvetnih radnika, onda morate da uvedete i borilačke veštine. Smejte se vi, smejte. Kada jedno društvo izgubi taj sistem vrednosti, onda sistem vrednosti koji prosvetni radnici pokušavaju da nametnu deci koji su učenici i koji po definiciji ne znaju, sazrevaju, treba da saznaju, je nemoguća misija. Zašto je nemoguća misija? Pa evo vam, gospodine Šarčeviću, pogledajte reklame. Nemam posao, nemam devojku, ajde upišem IT akademiju Comtrade, pa ću da rešim pitanje i posla i devojke. Ajde, prošetajte se glavnim ulicama naših mesta. Prva stvar o kojoj ćete da pomislite, mislite da ste u inostranstvu. Da li Italija, da li Engleska, da li Nemačka. Nema ga naš naziv. Nema ga naš naziv. Prođite ceo Beograd. Ako nađete u jednoj ulici da piše krčma, u tri ako piše restoran. Znači, ako u društvu sistem vrednosti se ne promoviše na svakom mestu, pa nemojte da očekujete od prosvetnih radnika da mogu nešto značajnije da naprave. E sad, u ovom centru kako se vrednuje njihov kvalitet i kako se utiče na kvalitet? Da, i prosvetni radnici stiču nova znanja kako bi mogli da prenose ta znanja učenicima. Opet se nalazimo na terenu papira. Jedan papir kao dokaz da je prošao obuku, da je uzeo ovo priručnik, da je savladao to gradivo. Da li ga je prosvetni inspektor obišao ili ga nije obišao? Potrošili ste vreme. Ja, mnogo mi je drago što smo potrošili. Nema više grupa vaša, ni ovlašćeni, ni Mladen Šarčević.